prisluškivanje, praćenje i nadziranje, međutim, ne dolaze samo od strane nemačke policije, već i iz jugoslovenske državne bezbednosti. Interesantno da su naprosto počeli da pozivaju te nove snage, kako bih ja rekao, iz Srbije, iz Beograda uglavnom. Služba jednom registrovala preko 150 telefonskih razgovora za noć na relaciji Frankfurt-Beograd. Među pripadnicima te mlađe generacije bio je i Goran Vuković, pripadnik voždovačke ekipe. Jednog dana se pojavio taj neki Goran. Došao u Nemačku, Ljuba je čuo da je u Nemačkoj i rekao mu, ponašaj se normalno, budi normalan, budi muškarac, ja ću da ti dam neke poslove. Priča se da je on bio iz njegovog kruga, ali ne, to nije tačno. On je bio iz tog šestog kruga i mogao je Ljubi da priđe samo ako ga Ljuba pozove i uz neke posebne dozvole. Ali on se pročuo u Frankfurtu sa nekim ljudima i on je preuzeo taj jedan deo Heksta. To je jedan predgrađa, sad kad bi rekli Novi Beograd ili manji još. Tu su se mimoilazili u nekim stvarima, smetali, bili su jedan drugom na putu. I onda možda je Goran Mali mislio da može preuzeti i presto da. Najveća borba bila je zapravo oko teritorije, to jest oko ljudi od kojih se uzimao reket. Prema sumnjama nemačke i jugoslovenske policije, Ljubinoj grupi je upravo to bio glavni izvor prihoda početkom 80-ih. Ali nije samo Ljubina ekipa reketirala. Goran Vuković, mladić koji je došao iz Beograda, ubrzo se udaljio od Magaša i počeo samostalno da deluje. Dvije ekipe beogradske koje su egzistirale na teritoriji Frankfurta i okoline Wiesbadena i Hanaua i Offenbacha i ovo se sukobile oko interesa. I onda je ispala neka komplikacija na toj liniji, nešto se tu desilo, neko pucanje, ranjavanje. Sukob je kulminirao ranjavanjem Gorana Vukovića, za koje je on optužio Ljubu Zemunca. Međutim, šta Murija uradi? Murija dođe na ideju sa majmunom da kaže, nikakve ti nije korist, kaže da optužuješ Cane, ti optuži Magaša za to. I onda je se zakljao da će ga ubiti. Kaže, on iz njegove ekipe su me upucali na njegovu inicijativu, nosim kuglu u leđima i ja to moram razlušiti. Ceo Beograd u to vreme je pričao da Goran Vuković majmun ide da ubije Ljubu Zemunca. Vuković je pričao jedno večer, u domu, on je došao Vuković i rekao Ćirić Čitaković, Ćira bi Ljubi kumio, ubiću ti kuma, ubiću ti kuma. Kako ga nije strah, mislim da kaže, ne, kaže, ja ću, i onda goriti onaj izraz, ja ću njega likvidirati, ja ću ovo, ja ću njemu pokazati, vezano na neku svađu. Tu svađu između Ljube Zemunca i Gorana Vukovića su izazvali Nemci. Kaže, vidi da li je ovo, kaže, vidi ovoga šta glumi ovo jego. I ja sam tada, odmah iste sekunde ukapirao, nisam morao ni da gledam o kome se rad, prošlo mi je kroz glavu. Kako sam ja, znači sad bio s njim licem u lice, on hoće da me zaobiđe, da prođe s ove moje strane. Ja ga hvatam za njegovu jaknu, za desnu stranu jakne i povučem ga iza sebe ga povučem i uhvatim ga mojom bangavom rukom, ovom levom, i u jednom momentu on je stao iza mene. Znači, bio je tu iza mene. Ja sam samo uspeo da mu okrenem se ovako i preko ramena mu kažem, nema šanse, ništa nemamo šanse. Taj moment dok sam ja njega držao iza leđa, on je bio načisto zatečen. Videlo se da ne zna šta da radi iz razloga, jer nije predvideo tu situaciju da će neko to, da će stati Ljuba iza. To uopšte nije predvideo. Ja nisam mogao ovim bangavim rukama više da ga držim. Jak je bio i zvuko mi se i sad je u momentu, znači, on samo mene gurnuo.
poleteo na ovoga. Ovaj je palio prvi metak, ga je samo u telu. Bat nazad povuko, ne samo u telo ovako, a u drugom pokušao, u drugom momentu, u sledećem momentu je stavio ruku ovako preko srca, a ruku u drugu i ovako krenuo prema njemu. Međutim, taj drugi metak prolazi ispod lakta, tu ovaj, i kida pravi mu strašnu ovaj, ranu. Ovako smo videli kako je limfa i krv kako je izbio, znači kako je to bio. Nije imao pancir i da imao pancir ništa ne bi ovaj, jer su bili protiv pancirni meci. Od tog napora, ta krv i to, istog momenta, znači kao presavio se skroz pozadi i udario je temenom. Udario je temenom o beton. Ma nikoga drugi nije zanimao, samo je prešao pištoljem i pravo u mene. Samo je skolačio na oči, samo je rekao, ponovio jedno 4-5 puta, ne mrdaj, ne mrdaj. On je krenuo unazad, ovako držeći taj pištolj i onda kad je vidio da je dovoljno unazad krenuo, onda se samo okrenuo, počeo da beži. Tad sam ja potrčao onako spontano za njim, tu su potrčali još neki likovali i za moje zaprepašćenje, odjedanput, otkud rekao volki ljudi, šta je ovo? Policije, odjednom u uniformi, brat bratu, pa 30-ak najmanje, a u civilu isto toliko. I on se baca na asfalt, ovako, i okreće se prema njima i ovako udesno baca pištolj, gura pištolj i viče Nikšize, nik bin geheim dienst, znači on je neka tajna služba, tako to u prevodu tako znači. Početkom 90-ih Srbiju su zahvatile sankcije koje su dovele do ozbiljne ekonomske krize. Dinar gubi vrednost, vlada nestašica, a kriminal cveta. Ovi su naoružani, surovi i spremni na sve. Posle odležane zatvorske kazne za ubistvo Ljubomira Magaša, Goran Vuković se početkom 1991. vraća u Beograd. Tog momenta Vuković postaje najprogonjeniji čovek u istoriji beogradske crne zone. Pričalo se od samog trenutka ubistva Ljube Zemunca da će on biti osvećen i da Vuković, gde god se nalazio, svejedno u inostranstvu ili se nalazio u Srbiji, neće moći mirno da živi. On doživi da mu projektor proleti kroz kabinu, i ne zakači ni prozor, ne zakači ništa, izleti napolje iz kola. To nije mala stvar, Zolja da zakači jelkicu na retrovizor, ona će da eksplodira u kolima, spržit će te ko čvarak. Kad je to doživeo, trebao je da ode u crkvu, da se prekrsti, da izlije toj crkvi, kažem figurativno, jedan zlatan krst od kilo, da pokloni i da ode u manastir da se povuče.
Goran Vuković je čovek koji je preživeo najviše atentata na beogradskim ulicama. Pravo da ti kažem, lupao sam glavom, gde sam šta pogrešio, šta sam ovoj državi krivo. Iskreno da ti kažem, koliko god sam razmišljao, ne mogu nikako da dođem do toga zašto hoće da mi skinu glavu, šta sam im kriv, kome sam šta sam uradio. Uopšte mi ništa nije jasno. Ušao je u automobil, stavio ključ u bravu s namerom da startuje mašinu i... Tada je 30-ak kuršuma bilo ispaljeno ka njemu, od koga ih je mnogo pogodilo i na mestu je bio mrtav.